Znate da sam talent. Mitrogol, koliko ste danas dao, ne mogu da prebroj? Dva. A mogao si još? Mogao sam još, ali eto, na... desilo se i promašio sam tu šancu, mogao sam prijedao sigurno tako da. Koliko si ukupno dao? 20 sa danas. Dobro, zadovoljan si? Zadovoljan, jesam, naravno. Danas sam ja video da se polaže ispit, u stvari, za narodni, za narodno prvenstvo. Jer će sigurno doći neki novi igrači, Marko će praviti neki novi tim sa ovim snagama. Šta ti kažeš? Ništa, poželeo bih im samo da rade kao što su radili do sada. Evo, pokazali su na terenu da mogu da igraju u ovu ligu, iako protivnik danas nije bio ravnopravan, ali pokazali su da znaju da igraju, tako da samo da nastave ovako da rade. Kad bi ovo prvenstvo imralo dva proleća, me bi odavno bilo. Da smo ovako igrali u prvom delu, bili bi prvi u belju.